Vidim da ste nasmejani. Ne, nema potrebe nervoze. Vi ste učenici škole Vuk Karadžić, a oni su najbolji. Da nema potrebe da se nervirate. Ja mislim da ste imali najbolje nastavnike. Imali ste najbolje rezultate, imali ste najbolje uslove rada. Pa nema razlog da vodite brigu. E, sad ovako da vam kažem. Iz iskustva želim da vam skrenem pažnju na neke bitne stvari. Ali stvarno vas molim da me poslušate. Najpre kad uđete ovdje, nađite mjesto gdje treba da sednete. Kad sednete, pogledajte šta piše ispred vas, koji je broj i šta imate ispred. Nakon toga upoznat ćete vaše dežurne. Posle toga čućete uputstva koja će vam dati psiholog. A i piše vam na testu koji dobijete, uputstvo, šta treba da radite. To više puta pročitajte. I uspeha i da se vidimo sutra. Polako uđite. Я уже не знаю, что это.